hoću da vam pročitam nešto. O, što sam napisao, što me boli. Što su ljudi pokvareni. Evo, ovako, napisao sam. Ljudi su čudni. Bio sam jedan dan krenuo u grad, iz autobusa. Vidim ja graju. Kažem sebi, ajde, da izađem da snimim šta je to. Ono ispred Doma omladine je ljudi, mnogo mladi, i tu su brkovi, grupa. Sve je to u redu. Posle te muzike, svi su mi prilazili i hteli da se slikaju sa mnom. I rekli su da sam car. Čekaju svi da se slikaju sa pevačem brkova i da uzmu autogram. Za to vreme neki su rekli da si car i da si isto poznat ko brkovi. I da te više gotivimo nego brkovi. Mi smo tu sedeli, pričali i svako je otišao na svoju stranu. Poenta priče, ne veruj ljudima, jer ljudi imaju maske, da su iole bili iskreni, rekli bi hajde sa nama, bili smo super, znači ne žele da se druže s tobom, samo da se slikaju sa mnom. Marš zli ljudi. Hoću da kažem da nije u redu. Šta sam ja kao, samo kao tu, kao neki ono, i onda kao, aj, čao. Mislim, kao dobar si ti. Ali niko nije teo da mi kaže, ajmo da te povedemo, ono, da se prošetamo. Nema toga ništa.